Thank you.
Robinson!
Thank you.
Ali mnogo si smešan. Ovo svašta ti rekao. Ovo sam se svašta rekao. Ako ti je rekao, zaslužio si. Ovo sad ti ispisao. Pa što trpiš? Dobijate. Tvoj priča. Da, to mi sudi tehničko. Pa što, čuti su ja, vi sad ti ti. Bravo, bravo. Pridete sami su ja, bravo ti. Evo,
Thank you.
Thank you.
teško, ok, ide. Ti, dečko, stvarno veze nemaš jedno. Ali dobro, i tako mi mora da živiš. Aj, dobro, aj, dobro, aj. Aj, dobro, aj. Odbora! Ovo je šest puta, od toga četiri pogrešio. Ebe, ti sve iznerviraj, evo. Ovako blaku nema. Odakle je ovaj? Niša i Niša. Ne, ja mislim da su Leskovac i Niš. Ne, jedan je Leskovac. Grad, grad! Grad! Thank you.